Pozdrav dragi Pokemon treneri, dobrodošli u još jednu epizodu Pokemon Go serijala, čuj mene još jednu epizodu, dobrodošli u jubilarnu desetu epizodu Pokemon Go serijala. Kao što možete da pretpostavite, u ovoj epizodi ćemo raditi nešto sasvim novo, nećemo loviti Pokemone, nećemo ih ni evoluirati, imamo već opasnu ekipu za tuču, tako da vas ovaj put vodim u džim da pogledamo kako to izgleda bitka tamo, da osvojimo neke džimove, kao što možete da vidite, ja već imam neku armiju pokemona s kojima mogu pošteno da udarim. E, sada, problem je u tome kad sam ja krenuo da igram, svi džimovi su bili instinktovi ovde, tako da sam ja odabrao taj tim umeđu vremenu, stvari su se mnogo izmenile kod mene u Jerkoviću, Sada se smenjuju Valor i Mystic, pravo da vam kažem, ne znam da li i ostao kod mene u Instinktu, pošto mi se čini kao da ja je jedini branim ove džimove, ali nema veze, pružit ćemo otpor maksimalni koliko možemo. Evo da pogledamo šta je ovo dole, evo, možemo da vidimo da Mystic drži i jedan i drugi džim. Dajte da proverimo s kim to mi imamo posla. Džim level 2, pheh. Dobro, okej, okay. ovo delo je opasno, ali rekao bih da mogu da izađe na kraj sa njima, tu je i ovaj drugi. Ne, Pokestop, daj da vidimo šta se nalazi u džimu, koje su pokemone, oni ostavili to da brane Arkanin. Solidno jak, ali samo jedan pokemon unutra, pa ja mislim da ću zauzeti oba džima vrlo uskoro. S tim što kažem, kako se za sada ispostavilo, jer mi ovo nije prva bitka, rešio sam da odem par puta i da vidim kako funkcioniše sve to pre nego što vama pokažem, da ne bude da širim informacije kao prethodnih nekoliko puta, ali ono što znam o džimovima, to je da može maksimalno da dođe do šestog levela, što znači da maksimalno šest pokemona može da brani jedan džim. A vi kada ulazite u borbu za džim, Vi ulazite sa šest svojih pokemona, znači možete da odaberete ekipu ja ću bez razmišljanja da krene s ovih prvih mojih šest. Da je evo ga 458 dodrio, s njim držim već jedan gym malo, malo pre sam ga zauzeo kad sam dolazio. U principu nije ništa teško, jednostavno u suštini morate da savladate samo da naučite kada da napadate, kada da dodžujete, to je da se pomerite da vas ne udari protivnik ali u svakom slučaju, kao što je rekao, nije ništa teško, ali i u suštini igrica se novo svodi, mogu vam reći da je mnogo zanimljivije nego ići okolo kilometrima i skupljati pokemone. Ali za ovo smo se borili, tako da ćemo sad to da iskoristimo. Ali kao što kažem, ajde ljudi, ako vam nije problem, napišite dole u komentare koji ste tim vi izabrali u ovoj igrici, jer meni se čini da, da instinkta ima najmanje ubedljivo i ne znam iskreno šta da radim. Ako ću ja jedini da se borim protiv ovih zveri, mistika i valora, onda ne znam koliko to ima smisla. Sve u svemu, Reiner, Mačkica, Golbet, Sparky, Pinsir, Magmar, vi ste moja udarna šestorka, idemo dole da pogazimo one. I evo nas, sad se nalazimo ispred prvog džima za večeras. Da vidimo kako stoje stvari tu. Nadam se da se nije promenilo ništa umeđu vremenu. Džim level 2. Clefable i Goldak. Pa, dobro, ne, ne bi trebalo da bude problem da ih dobijemo. E sad, za ono ko ne zna, Ovde gore vidite piše gym level 2, znači tu mogu da stanu maksimum dva pokemona i momci su bili vrlo blizu toga da otvore i treći level i onda bi mogli da ubaci još jednog šteta što ćemo morati to sad im uništimo. A ovde dole u donjem desnom uglu tu vam je dugme u koje ulazite u borbu sa njima. Pošto su oni plavi, a mi žuti, ulazit ćemo definitivno u borbu, evo kliknuo sam na to, ponudio mi je šest mojih najjačih, njih ćemo i da uzmemo. I onda potrebno da kliknemo go dole desno. Sad bi trebalo da se otvori džim, evo ga u plavim bojama. Ja se samo nadam da će sreća sa serverom da nas posluži i da ne čekamo puno. Obično se odmah, evo ga krenuli u čitavanje, to je to. Moj prvi savjet vam je da kad uđete u borbu, znači borba počinje kad se skloni ovo go, odmah idite u stranu. Sto vidite napada. Znači idite u stranu tako što klikne, tako što povučete na levo ili na desno, a pucate tako što udarate. Vidite kako razjebava ovaj Vaporion. E, pucate ove obične udarce tako što klikćete na ekran, a kad se popuni ova linija ispod helta, vidite tu, e, dok vam ja pokažem, ubiće me. E, on koristi ovo sad da se bolje se pomeramo, da ne snuhvati. I uspeli smo da izbjegnemo, pisalo je dodged. Samo ovako klikćete, i prvi je pao, a kao što možete da vidite, ovaj specijalni udarac čuvamo za goldaka. E, sad ćemo da ga zadamo. Op, šta je bi? A, evo ga. Eto, kao što vidite, ja imam šest komada što je najveće. U, zaledio me dok ja pričam, ne gledam, uopšte trebao sam da se izmaknem. Ono, uglavnom, možete da vidite, evo, sad, nego imam problem sa serverom, pa zbog toga ne mogu da... Eh, ovo mi je Vaporion. Pa šta ćemo sad? Sad dolazi peti na redu. Uuu, super efektiv, evo, kao što vidite, ujebote. Razbi me lik. U svakom slučaju, mnogo je lakše kad to radite i ne pričate. Not very efektiv. Ovde dole desno imate dugmu, ne, ne dugme da pobignete, nego dugme da zamenimo Pokemona. Ajde, uzmemo Pinsira da probamo sa njim. Što su mačkicu ugazili. Ajde, još malo mu je ostalo. Mada, ovaj goldak nije za podcenjivanje definitivno. Fih. Au, čoveče. Ovo je za malo da me ubije sa dva pokemona. Super efektiv. Uh, kao što vidite, ova bitka jako ima dva pokemona. Evo da vidimo šta se dešava sad u stvari. Evo, sad sam ih srozao na level 1. Uvijek. Kleferija su izbacili sada je ostao samo goldak da se dobije što je složit ćete se mnogo lakše ali pre toga moramo da idemo i da oživimo svoje pokemone koji su pali to je reiner i sparky evo vidite povećao im se health ovo moramo da uradimo da bismo ih kao vratili pošto su oni pali u nesvest od silne borbe daćemo im jedan super potion da ne zadržavamo sada puno To svima o, Ovih super potion I potion sam se nakupio O, ja ti ja to vidim, Dodrija na spisku Znači, da su ga izbacili odande Jaba, rapčine Ajmo i Pinsir Rejner I dosta je bilo Mogu bi ovom iz isparkio da dam neko ime Ajde, to ću raditi malo kasnije Sada da zauzmemo ovaj gym ovde znači ostaje samo goldak kao što vidite nije za podcenjivanje, ali mi imamo šest pokemona tako da ćemo ga odrati definitivno evo učitava se odmah ne smora kao malo pre znači prvi potez da se izmaknemo to bi bilo najidealnije eh ništa nema veze sad ga udaramo svom snagom da mu skinemo što više možemo sa Viporionom jer posle su ovima boga mi zajebano evo jedan special udarac Opa, on je meni vratio jebote. Izgleda ništa nisam uradio. E, dobra strana, e. Eh. Ajmo još jedan. Not very effective, ja, zato što je on vodeni. Ali kao što vidimo, Reiner protiv Goldaka za ovih 30 helta više što ima, dovoljno da ga uništim samostalno. I kao što vidite, Ova teretana je pala, no team kaže. Ajde da ne bude no team, evo kao što vidimo više nema boju. Uđemo ovde. Dole, levo, da ubacimo svog pokemona koji će biti prvi koji će da brani. Ajde neka bude dodrio, pošto njih ovde nema u komšiluku da vide malo ljudi i neke druge pokemone. I ovu teretanu smo zauzeli. Sad možemo da uđemo u nju. I kao što vidite ima dole desno dugme i mi možemo da treniramo sa njima, da se bijemo. I samim tim povećavamo i gym level. Evo, kao što vidite, gym level je 2, znači sad neko već može da dođe i da ubaci svog pokemona, znači nećemo da treniramo, da ne gubimo vreme, da se ne smoramo. Sad, znači, dole desno dugme je da trenirate teretanu i tako vi nadograđujete gym, a i plus dobijate experience za sebe. Ajmo dalje, do sledećeg. I evo nas i kod drugog džima, kao što možete da vidite, jedan od drugog su udaljeni tek možda 50 ak metara. U pitanju su osnovne škole Đura Daničić i Zmaj u Jerkoviću. Nego da mi nastavimo da osvajamo ove plave džimove, dosta su se oni ovde širili. Ovde imamo samo jednog protivnika, koliko ja vidim, i to je u pitanju Arkanine 1634. Kao što ste mogli malo pre da primetite, ne, Da pre toga zalečimo Rejnera, pošto ćemo njega da koristimo sada, to je sve i Poriona. Kao što ste i malo pre mogli da primetite, različiti pokemoni se različito ponašaju kad se biju sa nekim drugim pokemonima, svaki ima neke svoja svojstva. Ja malo pre nisam trebao da forsiram Rejnera, trebao sam Tangela i, i Jolteona, pošto su oni očigledno dobri u odnosu na njega, njihovi potezi su bili super efektni ali rekao bi da je Vaporion pravo rešenje za ovog ovde Kera. Ja, Džukjelo, još malo, još koji sekund ćeš ti biti ovde i onda te nema. Ajmo, go! Sve ja moram sa majku. Da vidimo šta je jače, mačkica ili džukjela velika. Ne, ne super efektiv, kao što sam rekao ovaj Jolteon. Ja ne znam što se ljudi uopšte bune kao, a, sjebali su ga sad sa novim updateom. Pokemon je prejak jebote, ne mogu da nađem ni jedno koji će mu se suprostaviti. Super efektiv, evo pogledajte ovo, ima 1634, 1200, ojadio sam ga. Samo sedim i ovde klikćem, jebo sam u nano. Ajmo još ova jedan, Hydro Pump papi, ćao, vidimo se, evo ga i toliko. Kao što sam rekao, već je došao trenutak da imam pokemone koji definitivno nisu za pocenjivanje. Evo, kao što možete da vidite koliko ovo traje neki. 6-7 minuta, zauzeo sam dva džima. Loša strana svega ovoga je što će vratno ja da stigne u kući, a daleko sam odavde nekih 10 minuta hoda. I oni će vratno sve već da mi uzmu još 5000 za 15. nivo. Ne bre, neću to da uradi, hoću da postavim Pokemona. Jo, koga ovde da stavimo sad, majko? Dali mačkicu? Ajde, neka bude mačkica, pošto me mrzi sada da vraćam da stavljam Vaporiona. Možda će mi i zatrebati, ne znam sad, malo sam se smorio što mi je on i tamo oteo kod početne 26. džim. Vjerojatno živi negde tu i onda može, može mu se. E, ajde da vam pokažem sad kako to izgleda trening, pošto sam vam malo prepričao o tome, kako mi u stvari buđimo ovu našu teretanu. A pre toga ćemo da napunimo helte Vaporionu i onda ćemo da probamo tamo da vidimo kakav je Vaporion u odnosu na Floriona koji je vatren i trebao bi da ga jadi. Ali ne znamo dok ne vidimo. Pošto je ovaj vodeni i ovaj vatreni Pokemon, definitivno bi voda trebala da pobedi. Znači, evo ga, dole desno dugme, ulazimo u bitku, komp odmah nudi najjačeg pokemona, naravno može da se zameni, nije to nikakav problem. Pa da vidimo kako izgleda ova bitka. E, super efektiv. Znači, pa ja njega mogu da pustim da me gađa. uopšte ne moram da se pomeram. E, ajmo da mu zadamo jedan hidropump. Hidropump. Ujebote. Pa ja sam njega ojadio. Ja. I evo, status teretane porasto za 200. Nažalost, neću moći sada sedim da napunim ceo nivo. Ali, znate šta, ovde su pitanje dve osnovne škole. Sad je već počeo august, za mesec dana kreću u ovi klinci u školu. Neću ni da ga Uopšte da mu buđem helte kreće, ovi klinci u školu, ja mislim da će ova dva džima da budu izuzetno, izuzetno zajebana. A da, zaboravio sam da nema potrebe da se pomeram uopšte. Potrebno je samo da nabuđim drugi napad što pre mogu i da ga pustim. Kao što sam rekao, znači ovaj drugi napad puštate tako što držite samo nekoliko sekundi, pa otprilike mislim dve sekunde, samo držite prst na ekranu i on odmah automatski kreće u napad. Ja, ovo je toliko lako da mi prosto greo da, da ne nastavim. Sve u svemu, ovaj Vaporion je zverina. Ljudi, nema potrebe da kukate kao sjebali su ga ovo ono. To su najobičnije gluposti. Ajmo. znači, ja sa ovim mojim Vaporionom mogu da uništim tri Flareona bez problema, koliko ja vidim. I to bi bilo to, ljudi, što se ove epizode tiče. Nada se da sam vam pomogao, meni je bilo interesantno, nada se da i vama lajk like ukoliko jeste. Takođe bih želeo se zahvali na ovoj podršci koju dobijem zadnjih par dana. Iskreno ljudi, hvala vam na tome. Pre svega bih želeo da se zahvalim Luki Petroviću, I to je bi bilo to. Like, share, subscribe. Vidimo se u sledećoj epizodi. Ćao.